Dobar dan, sanjeni znalci genijalci. Danas radimo o stavljanju potomstva, rast i razvoj živih bića. Nova živa bića svakog dana dolaze na svet. Ona mogu da niču iz semena, da se legu iz jaja ili da se rađaju. Mlada živa bića rastu, razvijaju se, ona stvaraju nova živa bića, stare i umiru. Da bi rasla i razvijala se moraju da se hrane, da dišu i da uzimaju vodu. I stvaranjem novih živih bića oni produžavaju svoju vrstu. Rekli smo da postoji živa bića koja dolaze na svet tako što niču iz semena. To su biljke. Evo ovako, ja sam ovde predstavila jabuku. U plodu se nalazi novo seme iz koga nastaje nova biljka. Znači, mi tu jabuku kad isečemo na pola, vi možete da vidite u sredini seme. To seme, ako ja sad položim u zemlju, iz semena se razvija nova biljka. Polako stvara se klijanac. Iz klijanca mlada biljka, zatim odrasla biljka. E sad, kad posmatramo jedno stablo jabuke, mi na njoj možemo da vidimo one cvetiće u proleće. E sad, iz tog cveta se razvija novi plod i mi taj plod posle uberemo i jedemo. To smo već učili u ranijim razredima. Što se tiče životinja, postoje životinje koje se rađaju, a postoje one koje se legu iz jaja. Konj nastaje tako što se rađa. Pa se stvori ždrebe i ovo ždrebe polako raste i dođe do mladog konja, postaje mladi konj i imamo odrastao konj. Nadam se da lepo vidite. Zatim imamo životinje koje se legu iz jaja. Imamo pre svega jedno jaje. Zatim iz tog jajeta imamo izleganje pileta. Onda nastaje jedno mlado pile. To mlado pile mi hranimo i postane odrasla kokoška. I ponovo se vrši taj ciklus kao što možete da vidite u životu. Međutim, postoje i životinje koje potpuno menjaju svoj izgled tokom svog razvoja kad dođu na ovaj svet. Žaba nastaje tako što se izleže iz jaja. E sad ovako, iz jaja se javljaju punoglavci. Ja sam ovdje obeležila samo jedan punoglavac. Taj punoglavac polako raste, postaje mlada žaba. Međutim, ta mlada žaba polako postaje odrasla žaba. A imamo i leptira. Leptir, evo polažu se jaja na listu, ovde možete da vidite. Pa iz tih jaja nastaje gusenica. Znate kako izgleda gusenica? Od gusenice se formira lutka i ta lutka, iz te lutke nastaje leptir. Lutka je, kako ja kažem, deci uvek neki model kako će taj leptir posle da izgleda. Kao što vidite, ja sam ga žutom bojom obeležila. Bitno je isto da znate da čovek dolazi na svet rađanjem. Mi tokom svog života menjamo svoj izgled. Mi nismo isti u dobu kada smo mladi i kada smo deca i posle kasnije kada starimo. Znači i mi menjamo svoj izgled isto. Bitno je da znate isto da mravi nastaju izleganjem isto iz jaja i ribe takođe, a delfini, na primjer, nastaju se zove rađanjem, iako su vrsta ribe. Nadam se da lepo vidite lekciju. Evo biljke, evo životinja, konj, imamo pile, to je kokošku, imamo žabicu i imamo leptira. Ovo mi je zadnja lekcija iz knjige Svet oko nas, iz ove oblasti. Lepo je prepišite, naučite, zato što verovatno sledi test, a onda ide nova tura, nova avantura i nove lekcije. Pa se vidimo u sledećem videu. Prijatno!